Koje stvari najčešće ljudi pronađu pa posumnjuju da je to u pitanju crna magija? Da su to nekakvi predmeti, ono što čitamo po nekim forumima? Pa da vam kažem, to o čemu vi pričate su više vražbine. Aha. Znači, kad nađete jaje, ljuske od jajeta, konce, kosu, nokte, tako neke sumnjive predmete u kući za koje vi znate da nisu vaši, da niste tu ostavili, čak mogu kažem da je to i blaža vrsta magije nego ona koja je sada moderna i koja se mnogo radi. A kako se to radi? Šta rade ljudi? Sada ljudi imaju slike, znači na svim tim društvenim mrežama, svako može da uzme svačiju sliku i energetski, uopšte ne mora da dođe kod vas kući, dovoljno ime, prezime i slika da pošalje energetski te zle sile koje vremenom postaju sve jače kako vreme odmiče i uništava sve ozbiljno što je dobro i lepo i